Amigos, perdón. Tú vas a ver qué dice el Doku. Amigos. Koji je ovako meda bi se otvorila vrata, treba proći još jedan put koji je prvo čisto. Sam je moj, ja sam je ovdje rodić, da dolazim iz firme. Većini od vas, a isto tako i ljudi koji prvi put srećem danas, nadam se da ćemo nakon ovog predavanja